Brate, ovo je prava stvar. Puh! Pošto su me prošli put u Patriotu prozivali da nije bila dobra off-road vožnja. Aj, sad ćemo da vidimo, brate, kako će da bude sad. Ma tako, ovo nije off-road, ja ne znam šta je. Topla do kolena je. Pa da, bit će gore bolje. Nema blato za puha, nije problem. Kako godiš ti? Ko se toga više seća? Gore na brdu. Tamo je nek mete se tamo vide. A ovo je tako da gledaj, to smo trafice. Najviši deo. Pa je ono planina gore, malo desno od posmatrača. Ne bi znao. Vidi ko nam je tu. Dobar dan. Ili to Salinger? Salinger, bre. Jao, sine. Vidiš, to je ono o čemu ja pričam, da kola koja idu uzbrdo imaju prednost, ali to niko ne zna u zemlji Srbiji. Uvijek mi nije ni Pajero zabacito. Bato, gledaj ovo gore, gdje ćemo sad? Sad idemo, ovo je žandarmerija. Istureno odeljenje policije. Sad ide prava stvar. Kako bi ovdje prošli X5, X6 i drugari, brate. Daj Bože da bi se popeli za početak. Stigli ste. Kamere neki testirali. Ovo su braća Lazar i ostali. Da, Hameri su se uklopili.
vožnju. Na vožnju. Kako mi je drago da se vozila u puhu na vožnju. Nema ljudi, za puha nema prepreke.